dan, kad sve postane tama dan, a noć, kad više nema priče, bajke o nama dan. Sad kad zima je hladna, ovaj dan što noć je, noć ledena u srcima pred nama. Ko zna trajeće koliko ovaj dan, a noć, da ne bude samo za uvek, da ne bude, jer ostaću bez stiha, ako što ostajem polako bez tvog lika pred očima, ostaću sam, onako usamljen u ovome parku Vršačkom, gde šetali smo ponekad, kad dolazilo si mi iz Beograda. I sećali se radosno u tvojoj kući, u stanu, čavrljali smo kraj tople peći i kamina. I je li toplo kestenje što spremala si? Ili ja donosio sam više, onako nalazići na ulici usput ulični prodavaca, ne sećam se više. Ostajem polako, bez sećanja. Sećanja, bajke o nama. I sve postaje mi tamno. Ko ova noć što je... Ova noć hladna, jeziva, što sprema se na planeti svima nama. Tek pa neka neki plamičak ljubavi i svetla koji kandelabri na stazi ka fontani što jesu. Tek pa nekad, onako sine i kroz srce mi mine, sećanje na ljubav. Jer noć je, noć je u srcu, noć je u duši, noć je čak pa nekad i u sećanju, od kad nismo zajedno, od kad si sam, od kad sam sam, od kad, a davno već to jeste, od kad ljubav nije među nama i ne stanuje više. Otkad ne stane ni u ovome gradu, čak ni u Beogradu. Otkad ljubav samo sećanje je. Nešto što i dalje srcu je milo. Al davno, davno, već sada. To je bilo, bilo, bilo. Noć. Noć duga. Plačna noć. Preduga. Srcima našim, u nama, noć.